Pozdrav youtuberi, Mirko Pirko ovdje i onas ponovo u 5 noći kod Freddy'a 4. Dugo nisam igrao u igricu da vam iskreno kažem, evo dogurao sam do 3. noći. Evo ga, noć 3. Čitavanje, prošli put sam igrao, ovo je moj 4. pokušaj sam da vam kažem. Šta da vam kažem, trudim se, ali uvijek milosrano, čekaj, nešto mi se slabo, pa nije slabo, nije ni čudo, kad ga nismo pojačali na 4. Stuk sunce ti poljubim. Ajmo. Shit. Jebote, kako ću. Ne. Ne mogu da verujem da se već uvalila ovdje u ovo sranje, you bitch. Zatvaraj. Fucking hell. Kad pre? Shit, zatvori. Beži nazad. Nemoj. Jebate. Ne čuje se ništa. You bitch. Ne. Fuck. Majke ti ga spali. Fuck, kako sam se trznuo. Jeven ti. Vidi ovi mršre. Ne. Moram ovo zatvoriti, čoveče. Kako sam se usro, čoveč. Sad se ne ježio. Jaj. Moj ne! Beži nazad. Ne! Shit, kako diše ovaj kreten! Beži nazad! Shit, ne! Ja samo čekam kad će da iskoče nešto. Nema ništa. You bitch! Ne! Nemo mi flipuješ! Jebem ti, mate da ti jebem! Fuck! Zašto ja igram ovo sranje? Ajmo opet. Fuck! Kako me sastraši. Fuck, pojačao sam puno moć, oči prvo mi uše, smanji malo. Fuck, ja ne. Aha, evo ga, idem odmah vamo, sad koncentracija. Čik. Nema ništa, bežu vamo odmah. Čujem nešto odmah vamo s desne strane. Vidio ovo. Čuje se čoveče, nešto cik. You bitch. Nemoj slučajno da ulaziš tamo. Video, već. Iza. Možeš pre. Čekaj. Čuje se nešto. Iza. Beži. Fuck. Neće se. Ne. Samo da me se ne uvali u vodu u ovaj ormar ovdje. You bitch, čuje se nešto vam desno. Levo mislim. Ovdje. You bitch. Iza. Vidi koliko je mršpre. Desno. Neće se, je vam odmah levo, čujem te. Čekaj. Čuje se vam, fucking, ovdje se čuje nešto. Mrš. Ovdje se čuje nešto. Nećeš mene, ja ti kazat sada. Okej, dobri smo. You bitch. Drse Mirko, bude ovija sranja. Ajde lijevo vam. Čujem ga kako otrčao, vidiš, čuje se kako trči. Čuje se tršno kako trči. Sunce ti podivim 2 sata. Ne čuje se. Ne. Iza Mirko. Mrš pre. Levo. Fuck. Kako se čuje? Ovako se čuje, it's fucking scary shit. Beži.
ne. Nisi valjda, you bitch. Ne. Mamu ti jebem. Nemo mi flikuješ. Evo, sad će iskući ovo sranje. Oh, kako se čulo ovo, čoveče. Peš nazad. Peš nazad. Ne. Evo, sad će, gledaj ovo. Ne. A, fuck. Zatvori ovo, drži ovo zatvoreno. Ovo moram držati zatvoreno. Čekaj, čekaj. Peš nazad, peš nazad, peš nazad. Ovdje desno. Ne čuje se. Peš, peš. Mrš. Idi levo ovdje, levo. O jebote, ova još ovdje čovječa. Znaš kako se čuje? Peš nazad, peš nazad, peš nazad, peš nazad, ne. Jebem ti mater, isto ovo sranje opet, ne mogu da verujem čoveč. Uff, ne mogu više youtuberi, to je to. Ako vam se sviđa ovaj klipčić, dajte neki lajkić i do sljedećeg klipa, youtuberi, ozdrav!